Danas u Narodnoj skupštini prisustvujemo reprizi farse koju smo imali u decembru 2017. godine, kada je usvajan budžet Republike Srbije za 2018. godinu i kada su, kao i danas, poslanici vladajuće koalicije uzurpirali svo raspoloživo vreme od 600 minuta za raspravu o amandmanima, tako što su podneli preko 300 potpuno besmislenih amandmana, samo da bi opoziciju ućutkali i onemogućili je da kaže bilo šta kritičko. Ako je suditi po ovome što ćemo danas imati, po ovim amandmanima koji su podneti i koji će danas obrazlagati poslanici vladajuće većine, a svih 300 amandmana su na zakon o strancima, i to samo na prvih 10 članova zakona o strancima, sve što je Republici Srbiji potrebno da bi procvetala jeste da mi donesemo zakon o strancima. Zato što se amandmani koji su oni podneli svode na to da donošenjem zakona o strancima u Srbiji će se desiti sledeće. Ovo su sadržine njihovih amandmana. Izborit ćemo se s kriminalom, tvrdi kolega Milimir Vujadinović. Osnažit ćemo sistem odbrane, kaže Zvonimir Đokić. Poboljšat ćemo funkcionisanje pravosudnog sistema, kaže Jelena Žarić-Kovačević. Zaštitit ćemo ranjive društvene grupe, Milanka Jeftović-Vukojičić. Razvićemo infrastrukturu, smatra kolega Blaža Knežević. Okončat ćemo siromaštvo, kaže Ivan Stojiljković. Unapredit ćemo rodnu ravnopravnost, shodno koleginici Stojković, i tako dalje. Imate tu i smanjenje nezaposlenosti, imate poboljšanje rada školstva, imate poboljšanje zdravstvenog sistema, naravno da to ne zaboravimo. Drugim rečima, ovi amandmani ne doprinose apsolutno ni na koji način poboljšanju predloženih rešenja u predlogu zakona o strancima. Ovi amandmani su podneti kao opstrukcija rada parlamenta sa dve svrhe. Jedna je da se ućutka opozicija, a druga je da vladajuća koalicija kupi sebi vreme da veliča sopstvenu izvršnu vlast, što je tragedija. Ja sam očajna u šta se pretvorila ova skupština. Posao poslanika je da kontrolišu rad izvršne vlasti, a mi ćemo danas prisustvovati i već prisustvujemo takozvanim bravo amandmanima. Bravo, bravo izvršna vlast. Umesto da kritikuju rad izvršne vlasti, jer Skupština ima vrlo važnu kontrolnu funkciju. Ponovit ću još jednom i s tim ću završiti. Sramota me je u šta su poslanici, moje kolege poslanici, pretvorili ovu Narodnu skupštinu. Poslanička grupa Dosta je bilo neće učestvovati u ovoj farsi. Mi ćemo ono malo vremena što imamo kao poslanička grupa sačuvati da ga potrošimo kada na red dođu amandmani koje smo podneli na mnogo važnije zakone koji su izuzetno problematični, kao što je zakon o nacionalnom DNK registru, gde se ministar Stefanović, koji je predlagač tog zakona, tokom rasprave u načelu složio sa mnom da je to jedan nedorečen i nedovoljno dobar zakon. Ako ima nekih pitanja? Hvala.